Zdravo, zdravo ljubitelji rakije, zdravo pratioci vloga Rakije uglavnom, odnedavno i vloga Rakije uglavnom, mesta na kom se družimo sa kvalitetnim rakijem. Za danas pripremio sam za vas jednu kratku degustaciju, to je nostalgija destilerije Zarić iz Kosjerića. Atraktivno poklon pakovanje. Tako izgleda boca, kutiju ćemo da sklonimo. U stvari, zašto da ne sipamo odmah ovu rakiju u našu degustacionu čašu. 20-25 ml, svakako dovoljno. I prvo što možemo da zapazimo, o tome smo već dosta puta pričali, je boja. Bledo, bledo žuta boja, boja belog vina, za mene sugeriše prirodnu boju. Znate, retko ko će da se opredeli da dodatno oboji svoju rakiju, što inače nije dozvoljeno zakonom, u ovakvu jednu bledo žutu boju. Dakle, ja kada vidim ovakvu rakiju, ja pretpostavljam tako da je u pitanju jedno kratko starenje hrastovim buradima. Godinu, dve dana. Ovo je rakija od Dunje, Dunjevača. To treba da znači da u njoj, kada govorimo o sirovini za preradu, ne bi trebalo da ima ničeg osim Dunja, eventualno nekih takozvanih enoloških sredstava, kao što su kvasci, enzimi, hrana za kvasce, to je dozvoljeno, to je u redu, tome nećemo danas puno da pričamo, ali šećer, šećerne trske, ako ga dodajete, to više nije voćna rakija, jednostavno. O mirisu rakije od Dunje možemo da pričamo jako dugo, zato što sam siguran da ste svi imali po neko negativno iskustvo u vezi sa tim. A ta iskustva su, nažalost, negativna, jer se radi o lažnim veštačkim rakijama od Dunju, kojima Dunje zapravo i nema, već je to neka aroma zelene jabuke. Ovde to ne osjećam, odnosno, ono što bi trebalo da nam sugeriše da je u čaši rakija dobijena od Dunja, je da taj miris ne bude suviše jak. Svakako ne jači od Dunje kada je presečemo na pola ili čak pomirišemo sam zreo plod Dunje. Problem je u tome što probajte setite kad ste poslednji put videli, zagrizli Dunju, imate li je sada u svom špajzu, ormaru, na stolu? Pretpostavljam da ne. Retko ko. To je taj miris koji je onako kiselkasto gorak, voćni miris, koji u prirodnom obliku podsjeća na jabuke i kruške. I naravno Dunju. To je ono što smo tražili, tipičnost rakije od Dunje, koju ne možete da pogodite ako niste popili barem pet različitih prirodnih rakija Dunje. Ako niste razvili tu mapu u svom mozgu koja će da prepoznaje ono što se ovde traži. Ako bih išta zamerio ove rakije, to je, možda bih volao da je malo jača, to bi čini mi se bilo bolje. 40%, da, volao bih da je recimo 2%, 2 do 3% jača. Ne fale godine, ne fale godine, ovo je jedan dobar predstavnik rakija od Dunje koje su sa blagim uticajem drveta. Drugi segment tih rakije su digestivne rakije, ali tako, rakije koje idu posle jela, koje su starile 5 i više godina hrastovim sudima, to su neke druge Dunjeveče. Ovo je jedna delikatesna, možda i aperitivna Dunjeveča koja je možda malo arome pobeglo, možda, u nekom procesu proizvodnje, možda, samo kažem.
Postoje načini da se taj gubitak arome nadoknadi takođe prirodnim putem. Ali jedna od lepših rakija od Dunje na tržištu, destilerija Zarić, rakija Nostalgija. Živeli, vidimo se uskoro.